put skučki glavate. Miskite, ja smo odlučili da snimamo malo više videa, uskoro novi kardež, nova klika, još džomle. Neko napisao Wikipedia stranicu o meni, ima moje ime i prezime, baš ne samo glavata, im učinilo tako nešto. Ima dosta netačnih informacija, pa sam kontao da debunkujem ovaj bullshit ovde. Ne mislim u stvari da neko namerno lagao ili nešto, nego jednostavno možda nema tačne informacije, a pošto ima moje ime i prezime, baš mi je ono glupo da, znaš, ono, imam, kad već postoji ovo da, znaš, kad već niko nije obrisao ovo da bar ovaj, bude tačno, razumeš, glupo mi je jako. Jovan Grunčić, dobro, Novi Sad, poznati kao glavate muče, jeste srpski reper, MC, majstor ceremonije, to je velika istina, član grupe Klike i podgrupa Kardež. Kardež je nastao pre Klike, tako da kao podgrupa, baš i nije tačno, ali nije toliko velika greška, koga boli kurac. Jovan Grunčić je rođen u Novom Sadu, Novom je Sadu, lol. Otiče iz teološke pravoslavne porodice, očevi iz Mačvine. Ono, Ćale mično je teološki, ujak mi je bio monah, znači Kevin brat, ali ono, Kevin Ćale je bio, na primjer, zastavnik u INA, tako da uopšte nije bio nešto religijezan, ali, dobro. U tom periodu se poznao s Nikolom Davićem, ne u tom periodu, ne u osnovnoj školi, u istom gradu je završio osnovnu, u tom periodu, to nije tačno, znam Davića, otkad sam se rodio, bukvalno, naše kebe su se družile i onda praktično, čim sam naučio da se bilo kako ponašam, sam krenuo se družim sa Davićem, tako da. Posle osnovne škole upisao Karlovačke gimnaziju, ali je ponavljao razrede i nikada nije završio. To je istina, evo je. To je istina. Kada je prvi put ponavljao razredu, upao je u odeljenje sa njegovim prijateljem, muzičarim, budući kolegom iz grupe Kumelom. To nije istina, Kumelu znam od jednog četvrtog, petog osnovne, tako nešto, šesti, eventualno. Preko ono par ljudi, tako da to nije istina. Volok se spojio njega i Miksu, tamo je Slimana 2 isto, ovde, gde sam ja isto živao. Volok se spojio njega i Miksu admina, napraviš grupu kojom su ranije osnovali, dobro, kojom služio da... Oni su ranije osnovali produkciju KTA kojom je služio za eksperimente s metal muzikom. Znači ovaj kanal je nama služio prvo za ono glupave videe i za rap, tako da kasnije smo stavili neki metal, ali nije prvenstveno bilo za to. Svi su oni odrastali na hip-hop muzici grupe Bad Cop i nadamak glavata im učinio je upravo uzeo iz pesme. E, to je onako, znači možda sam nesvesno pozajmio, ali uopšte mi u tom momentu kad smo smišljali bukvalno u Limanskom parku ono imena, da ovaj, kako se zove, nisam uopšte mislio na tu pesmu u tom momentu. Nego ovo više kao na uvredu, kao glavate im učinio. Underground ste grupe koji inspirio se koristio vulgarne, dobro, šta god. Glavate mora da prekine sve ovo iz obaveze tokom dok je služio vojni rok, dobro. Da posle, nego želje je bilo da posle odsluženog vojnog roka bude redovan vojnik, ali vojna bezbednostna agencija mu nije odobrila pošto ima mnogo sukoba sa zakonom, što prekršenih, što krivičnih. Nikad u životu nisam imao, nemam ni jedno krivično delo, znači imam prekršaj samo, to je istina. I sad da me zato baš nisu, pošto prekršaj možeš da imaš po pravilu tamo i sve to, znači možeš, ono. Da, recimo je to istina, pošto, znaš, ne bi ni da pričao puno o tome. Godin 2012. Kardež izbacio single Karandora koji je dostigao nacionalnu popularnost zbog nedefinisanog stila dendrofilije. Ova grupa kao i Nički 3000 postali su kasnije evolucionih i underground podkulturi, dobro šta već. Ovo je relativno sve, da, istina. Glavat je bacio hit single Jagor, moja pesma je postala prepoznatljiva to što sintagmu Jagor Bog Glavat izgovara 26 puta u pesmi dužinom minuti 17 sekundi. Dobro, to je baš detaljna analiza. Inspiraciju ih je dobio tokom pete emisije prve sezone i oceni Josh Rocka da je tema bila Bog i religije. Pa ne bih rekao da je baš to, tu je i Džomla učestvovao i ima Stodon, znaš ono, tako da. Godin 2017. u Oleksu Gledatom uče počeo sa emitovanjem podcasta i oceni Josh Rocka u produkciji Klinika, jedan od snimača produkcije Klinika i u stranci, nijedan od ponoćenih, dobro. Bla, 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 tako da dobro dobili smo, jes dobili smo grad prostor. Tako na koncu ima to, niče. Triju praksa već kombinira alkohol i narkotike u sredi emisije zajedno sa gostima. To nije nikada šta, alkohol je istina, dobro da, ali narkotici. Nički tri da rekao da je koncept tako kako inače, znači bla bla. Kameru pa dobro, da završim do kraja prekovnog unosa alkohol i narkotika. Kakvih narkotika, bure, napijem se jako. Ili da uopšte ne dođe u svoj podcast, voditelj Tesa Šanović je, to ne znam, kada nisam došao, možda par puta šta. Dobro. Privatni život. Iako se deklariše kao heteroseksualac, Grunčić je pred kamerom ocenio ljubio usta drugog voditelja repera Nikolu Davića. Grunčić je također isticao da ne bi imao nikakvih problema da ima seksualni odnos sa transvestitima. Gledate u pesmi. Da, razumeš, rekao bih da bih probao, razumeš.
bio sam izuzetno pijan, tako da naš ono... To je isto problem kod generalno svega ovoga, i ne samo kod Wikipedia stranice, nego inače, što mi, razumeš, mi se užasno napijemo i onda pričamo stvari koje su smešne i nekad još i jače ako neke gluposti izvuče kao istina, jer kao bude još smešnije, a zapravo samo brljavimo, jebi ga. Glavato 506 je izrekao da nikad neće nastupati Hrvatsku izbog istorije sukupa i Srbije. Mislim da sam... Da smo planirali čak tu pesmu da nastupam u Hrvatskoj, onda kad smo bili, sam se jasno napio u Zagrebu i spao u kolima, tako nešto. Veliki ljubit u FC, kad se slavio njegove porodice srđevdan. To je istina, brate. Svaka čast, kontroverze. Noć između 31. srpski reper Djuse obračun, dobro, kralj za policiju u Beogradu, dobro, dobro, ovo je bla, bla. Kontrapotkrični za sastavljene ciljeve što vojitelj raditi na kurcu donira određenu sumu, jedni mi cilj da, pa dobro. Okej, da, to je istina. Ovoj... Bilo je nešto da ateizam, religije, ateizam, to sam, ne znam da li neko to editovo sklonio odavde, ali bilo je nešto da sam ja ateista i da kao never, bio sam ateista kad sam imao nekih 18, 9, kad sam snimio Lud pesmu, prilike bio sam tu nekih 6 mjeseci ateista, razumiješ, jer sam ono poludeo, ali u suštini ceo život verujem u Boga, sad ono, crkva, malo sam se razočarao u crkvu, šta ti ja znam, još kad sam bio klinac, pa malo slabije to, imam nekog malo drugačiji pogled, ali generalno sam ono, pravoslavac. Tako da ova religija, ateizam, ja bih promijenio u pravoslavlje, brate, iskreno. I to je to, da, i glavno, jebi ga, naš, kontam da ovaj, kogod je pisao da, kako se zove, da nije imao sad nameru da laži ili ne znam šta, zašto bi to radio, bukvalno, nego jednostavno i mi pijani, razumeš, radimo neverovatne gluposti i pričamo neverovatne gluposti i to se tumači ko zna kako, a i ko zna kako zvuči iskreno. Ja isto ko zna šta je pomislio o sebi da, da se ne poznajem i da slušam sebe pijanog. Mislim, ja iskreno ne mogu da slušam sebe pijanog šta pričam. Nisam jednu otprilike emisiju pogledao, jako retko gledam emisiju, samo ono iz srčke neke, razumeš. Kao što mi su mi rekli da je sigurno smešno i to je to. Tako da, naš, ono, veruj mi. Ako nekog zanimaju tačne informacije o nama, najbolje bi bilo da se konsultuje sa nama, razumiješ. Ono, može poslati neka pitanja ili nešto, bukvalno. Pošto, naš, ono, vrat smo rekli 1500 stvari različitih za jednu stvar, razumiješ. Ja sam u isto vrijeme ateista, musliman, jevrej i pravoslavac. Kad sam pijan i gay, straight, identifikujem koji se kao žbun i tako dalje, tako da ono. Hvala što ste gledali, uskoro nova klika, novi kardež, još džomle, stay tuned, kite jaja, opet to radimo, ćemo da radimo sada.